I posebe ljudi, moj mene i osobi kao što vidite danas vidit ćemo najluđe ljude koji se hvale da su bogati, a uhvaćeni su da totalno lažu. Trenutni trend na Instagramu i na YouTubeu i da sve poznate ličnosti pokazuju kako imaju puno para, idu da skupa predavanja i voze skupa automobila i sve ostalo. Ali, u stvarnosti je nažalost sve to totalno laž. I sada ćete vidjeti o čemu se radi. Dosta poznati ljudi pokazuju svoje satove kao uvidi kako sam bogat i imam skup sat, ali stani. Ovo je jedan reper koji je na TV-u dao intervju i ovo je sat koji je nosio na ruci, ali se desilo nešto čudno. U sred intervjua je bukvalno ispao deo sata kao da je od plastike napravljen. I tačno se vidi koliko je svima neprijatno u fazonu. Oh fuck, sad su svi skontali da ovo nije pravi sat. Izgleda da je skupio dijamanata, a bukvalno mu otpadaju delovi. I kasnije su videli da to bukvalno čak nije ni taj sat koji treba da bude. Pokušao da slaže sve svoje pratioci i fanove. Profesionalci koji se razumiju u satove su čak rekli da to je lažno. Dosta ljudi veruje da sve što vidi na internetu je tačno, ali prvo razmislite vašom glavom. Također još jedan od trendova je da se slikate sa parama iz nekog čudnog razloga. Tako da imate ove repere koji to obožavaju da rade, ali su jednog uhvatili. Je uradio nešto najsvežnije na svetu, pogledajte ovu sad sliku. Na prvi pogled ovo izgleda skroz okej, ali zagledajte se molim vas. Znači nešto ćete skontati zbog čega ćete vrištati od smeha. Pogledajte ovu bijelu novčanicu, kako je moguće da su pare bele. Uhvaćen je da je držao blokčić sa parama, sa kojim je fleksovao kao da su prave. Znači ja ne mogu ljudi, ovo je toliko presmešno. Lik je to postavio na Instagramu i svi su ga sprdali u komentarima kasnije da je morao skroz da obriše. Ispostavilo se da se ovo lažno i da drži blokčić sa parama. Ali ja ubedljivo mislim da je ovaj snimak najsvešniji od svega. Pogledajte ovog lika. On je stavio svoj telefon ovdje i snima live na Instagramu. Na sred live pokazuje svoje pare da vidite vi kako je bogat, nema pojma šta pokušava, ali nešto se desilo u tom momentu. Lik je skonto da mu neko dolazi ispred kuće i pazite ovo sad. Odjednom čujete nešto čudno. Znači samo slušajte zvuk ovaj. Prvo u njegovom hodnik čuje kako se nešto razbije, znači bukvalno čujete staklo kako se razbije u pozadini. Tebra, what the fuck? Odjednom svetlo u hodniku i liku je u sred Instagram live-a. Upala policija u kuću zato što je te pare ukrao. Ja ne mogu da verujem. Jel ovo moguće? Znači pre 2 sekunde je pokazivao na Instagramu kako ima puno para i sad je došla policija da mu uzme to zato što je ukrao nekog na ulici. Ovo je najveći fail koji sam u životu video, čoveče si. Ovo se desilo pre 2 sekunde. I ono posle toga uleće policija u kuću i traži mu iste te para nazad zato što ih je bukvalo ukrao. Ovo je najgore da sad 100%. Svako ko sam uništi like dobija 100 dinara od mene. I kao što vidite ovo nisu lažne pare, znači pazite sad. Probajte obavezno, razvalite like sad i daću vam ovo kroz kameru, znači samo uhvatite vašom rukom. 4, sad. Evo ga. To je to ljudi! Bilo bi presmešno da neko stvarno izvuče iz svog telefona 100 dinara. Možda radi? Ova devojka je prešla nivo lažnog fleksovanja. Ona je zaustavila auto koji je bio u sred vožnje u nekakvu devojci. Ovaj čovjek iz auta bukvalno svira likuša je zaustavila auto da bi se slikala za Instagram da kaže kao pogledajte moj dečko vozi najjači auto. What the fuck? Šta? Zavisite, vozite auto i žene vas zaustavljaju kao stani, ne možete ti da ideš, moram da se slikam. Znači, radno ne puštaju da prođe nik. Ne smije da ih pregaze zato što će ih kupiti, razumete? Dakle, ali pora da sedi u auto i da ih čeka. Ja bukvalno ne mogu da verujem šta se dešava. Čak su uzele i slikaju se sa njim, slikaju selfije kao grele ga i to, a taj čovjek bukvalno ne zna devojke, nema pojma ko su. Oni će sada da se hvale na Instagramu kako je to njihov dečko koji ima puno para i vozi lampa. Šta se dešava, ljudi? Ovo je sad ništa vidimo, ja ne mogu da verujem. Sljedeće će ga na kraju pustiti konačno još ova devojka pokazuje kao izvini stvar. Što je najče, ovo se bukvalno dešava, ovaj lik je stao ispred auta na sred ulice koji se vozi. Kao što vidite, bukvalno je uključen i lik je htio da prođe, ali nije mogao. Zamislite, vozite auto i neko vam legni. Gledaj, ovog lika šta radi, on nije normalan, what the fuck? Ovi ovdje youtuberi su uhvaćeni kako fleksuju sa lažnom kućom. Snimili su video i rekli su fazonu kao mi smo kupili ovo, ovo je naša nova kuća. Ljudi su na Google našli ovo ovdje kuću i skontali su da su joj samo iznajmili. U videu su 10 puta rekli kao mi smo kupili tu kuću, najče, hvala vam na podršci. I nisu. Nije se to desilo. Nemojte da verujete svemu što čujete na internetu, zato što dosta toga je lažno i jako je teško da skontate šta je istina, a šta nije. Kad stvarno neko uspe ovako nešto da uradi na YouTubeu, ne možeš da mu veruješ. Tako da pazite kome verujete na internetu. Ovaj lik je još jedna osoba koja je prešla nivo ljudi. Pogledajte molim vas šta je on uradio. Lik je od Metal i Šipki je uspio da napravi konstrukciju pravog lampa. Šta? Ovo je nerealno. Ovako izgleda nezavršen, ali ne brinite se ništa. Njegov projekat je uspio i on sada ljudi ima lažnog lampa. Šta se ovdje dešava? Realno neko ko se ne razume može da kaže kao da izgleda cool. Mislim, realno iznutra kad vidiš, baš izgleda kao da se raspada totalno, ali spolja izgleda zapravo okej. Ne mogu da verujem, iskreno svaka čast ovniku, on je pokinao. Stvarno je uspio da iskopira, izgleda dosta realno. Ja bi ja da imam ovako nešto. Zavisi se zoveš drugara i kažeš i kupio sam lampu ljudi, dođi se da vidite i dovezeš im ovo ovde. Ne mogu da verujem, znači bukvalno vrištao mi od smeha kad bi stvarno video uživo da je neko napravio lampa koji zapravo nije pravi. Znači vidite, ovo je sada već skroz završen auto i tu imate sve. Stavio je čak stikera od YouTube-a i TikToka da znate gdje ne zapravite. Mislim da je on pobedio u lažnom fleksovanju, znači ovo je najveće nešto. Što bi dao 300.000 evra za lampa ako ima ovaj. Njegov sin
sin je bio ljubovan, tako da je bukvalno i sinu napravio malog lamba od nekog kartinga. Znaš koliko bi bila fora da imaš ovaj da ga voziš. I zavišite da subscribe kako biste postali da je Rockfema najjače porodice na YouTube-u. Mene ne možete slagati kao ovi ljudi. Ako vam je subscribe dugme crveno, to znači da niste da je Rockfema, tako da postavite svi ljudi i šaljite mi obave za slike sa novim duksom čim vam stigne, da mogu da vas pozdravim u videu. Ovdje je htio Instagram da dobije puno lajkova na slici, tako da je uzeo iz skupe prodavnice samo kuticu kao što vidite, znači kesicu, vidite ovdje nosi, razumeš, te ovdje se slika za Instagram, a u kesici nema bukvalno ništa. Neće da ga snima, ali vidite da je prazna. Ovo je pokazao njegov najbolji drug, čisto da ga zezna i skontali su svi da je lik samo lagao. Da nije stvarno ništa kupio, to je skupi radnje sam uzao kesicu, znači zašto ovo rade ljudi, molim vas. Nemojte da mislite da je cool da pokazujete koliko ste bogati na internetu, bukvalno nije cool. Zapravo nikog ne zanima, bukvalno nikog ne zanima. Ovo lik je čak u studiju otišao i pazite sad ovo. Dali su mu da sede na ovu stolicu i pokušavaju da ga naprave. Da leti u privatnom avionu, samo hoće da se šale sa ljudima. I stvarno su uspeli ovo da urade, slikali su ga telefonom i ispalo je perfektno. Znači uzdali su kasnije i samo su stavili njegovu facu ovdje umjesto ovog lika. Njima je ovo stvarno uspjelo i svi su povjerovali. Tako da vidite ovdje sada koliko je lako. Samo treba da uradite par stvari u Photoshopu i tu je izgledate lagano kao najbogatiji čovjek ikada. Pogledajte, znači perfektno. Ne bi nikad rekao da ovo fake. Ovo je nešto najbolje na svijetu, ljudi, vjerujte mi. To se ljudi pokazalo kako je zapravo to lako. Znači samo možete da uradite ovo i u Photoshopu na dva klika. Izgledate kao da se pogledaš. Lik je napravio čak korak dalje i otišao do prodavnice. Gdje prodaju jako skupe patike, tako da sam samo obukao tamo, pitao kao da možete mi dati moj broj. Nije ih čak ni kupio i uspio da uradi ovo ovdje. Slikao je par slika, usput je našao skup auto i Photoshop je uradio ceo posao. Od ove slike nastalo je ovo, od ovoga je nastalo ovo ovdje. Znači perfektno, niko ne može da pomisli. Ovo je nešto najluđe što sam vidio, ljudi. Ali sad, ova devojka je otišla do radnje gdje prodaju lančiće i skup nakit, tako da je snimila story, ali odjednom je došao vlasnik radnje i bio u fazonu, čekaj, šta radiš ti, alo? To nije tvoje, nisi ni kupila. I samo jednom je odlučio da ju skine i kaže, ajde bre, beži kao šta radiš. Ne, jer ovo ljudi stvarno rade. Nisam znao da ljudi stvarno odu u prodavnicu i pokazuju stvari koje nisu njihove. Verujem da ste sigurno bar jednom videli ovako nešto i niste ni znali da je snimak iz radnje. Ha, ne. Čekaj, što on treba da bude? Lik je kao što vidite u autu, vozi, ali... Ovo je slika, vrate, ne neko zezna. Zašto bi kupio najnoviji telefon ako možda staviš sliku? I tu je to, niko neće skontati. A misli, ovo je najsvešniji video koji sam vidio danas. Ovo ljudi stvarno rade. Što je najveće na sekund sam pomislio da stvarno priča na ovaj telefon. Izgledalo je baš perfektno, ja sam skontao. Ne, ovo je ekran, vrate, možda spustiš ovako. Svaka čast ovliku za kreativnost, ovo nikad nisam vidio da sam. Pazi sad, ovaj lik se snima u autu i sve je bilo okej. Dok mama odjednom nije rekla ovo ovde. Rekla mu bukvalno mama ispred face, dok je snimao story za Instagram kao ja sam bogat, imam puno para. Mama mu je rekla kao u fazonu, to su moje pare, nemojte mu verovati. Ne, pazi taj pogled, lik samo što nije izbacio mamu iz auta. Ipak je objavio ovo zato što je presmešno, ali vidite šta se dešava. Mogu da zamislim koliko njih uzmu para, kao naša bukvalno nisu njihove. Lik je četao dva koraka kod svog auta i lik koji je vidio da je otključeno je bukvalno ušao i snimio story. Kao vidite, ovo je moj novi auto, ljudi, čestitajte mi, hvala vam puno na podršci. I ovaj čovjek čiji auto bukvalno dolazi, nije mu jasno šta se dešava. Lik je bukvalno bio dva koraka pored auta. Nije htio da ga napade zato što je bilo sve što bi vidio šta radi, znaš, kao ovaj snima, a nije njegov auto. Vlasnik dolazi, gleda, nije mu ništa jasno, razumeš? I tek je sad rekao kao čoveče, to je moj auto, šta radiš ti? Pogledajte njegovu reakciju. Ne znam šta mu je rekao ovdje, ne čuje se ništa ljudi, ali verujem da je bilo jako neprijatno. Ne, ovo je Liki pobestio što je ušao. Liki je bio fuzonu kao, pusti me da snim, molim te. Mogu da zamisli kako se loše osjećao. Nije mu na kraju pustio, samo ga je gurno kao, aj brate, nemoj, molim te, daš ono kao, užasno je. I seo je auto i otišao. Ha, iskreno žao mi ga, jako pogledajte mu facu. Svi koji imate Snapchat na telefonu, ima trik gdje označite kao što vidite što želite i u stikerima, bukvalno imate to što ste označili. Možda bude pare, šta god, tako da možete da duplirate šta god želite u slici. Ovo je stvarno. Video sam više mojih drugara koje pratim na Snapu da su se zezali s ovim, znači samo označite s ovim crop toolom, imate u stikerima, bukvalno pare koje ste označili možete da duplirate koliko želite. Eto vam sad prank za sve koji imate Snapchat na telefonu, ovo je presmešno, ja ne mogu da vjerujem. Sad treba da stisnete na one makazice ljudi, označite što god želite i u stikerima imate sve to. Sad ćemo vidimo da stvarno radi, znači bukvalno treba samo da slikate vaše pare dole. To od prilike izgleda ovako, stisnete ove makaze, označite što vam treba malo bolje nego ja, ovo je užasno. I to je to! Ne! Stikerima bukvalno imate ovo i možete stavite koliko god želite. Ne! Ovo stvarno radi ljudi, ja ne mogu da vjerujem. Sad će prankovati moje drugare da se poneči, postoji svima ovo. Ne znam da li želite mi da prankovati ovako drugare, ali ovo je presmešno. Ovaj reper je čak završio na TV-u ljudi, zato što radio nešto užasno. Ceo internet mu se smeo kada je odlučio da stavi ovo ovdje sliku na njegovom Instagram profilu. Vidite da je to kao privatni avion, njegova skupa kola i sve cool. Još jedan dan u putu, konačno putujem svojim privatnim avionom. Posle te slike, bukvalno par sati, neko ga je video i slikao ga u avionu gdje putuju bukvalno svi, nije privatan avion, razumete? Uhvatili su u momentu kad je postavio tu sliku, znači ja ne mogu da vjerujem kako se osramotio lik. A, čak je završio na TV-u i svi su saznali da laže i da to nije zapravo njegov privatni avion, samo je stavio sliku. Naši su čekali od koje firme ukrao sliku, vidite gore na sajtu, to je ukrao. Nešto me boli u tijelu zbog ovog.
ljudi, to je bilo klipa. Nadam se da se svidjelo, ako jeste, izdušite like za sledeći deo gdje ćemo gledati ljude koji lažu da su bogati. Kliknite ovdje kako biste posljednji jednog fema. Polomio sam mikrofon. Da, ja ću pomenuti se YouTube-u, a gore kliknite ljudi za prethodni video. Tako da vidimo se svi na tom gore videu. Ćao!